ćemo, šta ti je? Ide i neke vreme, ide već. Šta ti je na 2 minuta? Sve je okej. A, kad će je prebaciti? Da. Ti imaš drugu karticu, a? Obe su tu. Pa Goran ubacio 32-ku ovdje, 128 miksa, ovamo za oba stvari. Ovo ne ide na nastavu. Odmah tamo.